06 77 300 300, kviz je spreman, sve je okej, okay, javljaju iz režije, tu su takmičari. Da se upoznamo sa njima, jer ja iskreno ne mogu više ni da popamtim ko šta, kako, koga pobeđuje, kad, odakle, gde, kome i to. Ajde da čujemo ko je sa nama. Halo? Halo, dobroveče, Jaca iz Novog Sada. Jaca, Novi Sad i... Jaca. Dobroveče, ovde je glas naroda, Katarina kraj telefona, gde si Pando? Gde si, kraljice? Evo, gleda vas i šteka. Znači, okej, okay, definitivno je to rekao. Majke ti, Katarina, šta je rekao? Stvarno, bili smo napolju, ja sam izašao. Nemoj ti, Katarina, neka, znači, neka sačekaju kraj emisije pa da vrati. Ni Dunav, šta vam je uradio? Ne može ni, više, ni Mina da nas opere. Vidi gome. Jebote, živo. Znači, pa nije ti, ludilo. Zovi čoveka i on te... Mislim, nemoj reći, on ti šukne, baš bi sad glupo bilo. Da, baš bi glupo bilo. Jer bi onda bilo, pa te bro, ovo ti je drugi put večeras. Da ti neko šukljava. Nemoj ko Maja, znaš. Ako me razumeš. Da ti je malo, kao. Da. E, dobro, Katarina, kralju. Ti si ga stipnuo malo. Diskvalifikujte ovu ženu. Ko je ovo? Ko gasi, bro. Gasi. Ko vam je ovo? Ovo nije moja takmičarka, ja ću vam to odmah reći. Candy, evo imaš takmičarku, vidiš odmah. Vas dvoje ste po senzibilitetu. Ne, Katarina je tvoja, Jaca je moje. Jacam. Kao, znaš, ona je mala, pa kao Jacam. Šalim se. Katarina! Izvolite. Čućemo se sutra, imam te nešto u planu. Imaš me u planu, imam i ja tebe. Samo tamo. Čuti, ajde, nemoj nikom ništa pričati. E, ovo te neće oprati. Ovo te neće oprati. Sutra sam nešto za Slobodar i to. Kao, ne radim u petak. Ja ću i tebe ću zvati. Dobro, dobro, devojke. Mora... Ajde da odigramo kviz, sve znate, sve vam je jasno, imamo 15 minuta do kraja, treba Maretu postaviti još neko pitanje, eventualno da li je normalan i ostalo, pošto evo vidiš, ne daj Bože da se ovo primi, Marko, najmo si. Dobro, 3 za 3, prva kategorija. Ne može da se primi muškarcima, bojite. Da. Ajmo 3 za 3, pušti za 3. Ajmo. Tri za tri, po tri pitanja iz pregleda dana. Malo će biti zakukuljena, zamumuljena i to, ali vi ste svi profi, svi vi ovo znate već, svi pratite, gledate unazad i unapred i u budućnost i u prošlost. Dakle, ako ste pratili preglede dana i od početka emisiju, neće biti nikakav problem da odgovorite. Ok, ok. Hoćemo prvo Katarina i ja. Ajmo. Ajmo. Katarina. Koja zadrugarka je umjesto Sanje Stanković tražila test za... Izvini. A, je. Izvini. Okay. Ajde, probamo i mi isto ovako, Jac. Ajde. Koja za drugarka je juče proslavila slavu? Kristina. Što bi rekao Kristijan, to je slava, sveti steram. Idemo dalje. Katarina. Izvolite. Koja za drugarka se sve vreme bunila što je Kristijan pokušao da je poljubi i sklanjala ga od sebe? Da nije... Aleksandra. Dobro, Jaco, da li ti možda znaš? Miljana. Ljana, mi, 2-1. Prešli su u vojstvo, Katarina, ozbili se. Jaco, koji zadrugari su od juče ponovo u vezi? Kao sad to već malo... Ko, pa, brate, ovo definiši, budi precizni. Mina i car. Tako je, tako Mina i car. Dobro. Katarina, ko je rekao Nenadu Aleksiću ša? Da ne zna neke stvari koje gledaoci znaju. Miljana. Nope. Jaco. Đedović. I to je tačno. Bam! Jaco. Pa bre, nemam sreće uopšte. Vidjet ćemo, ih, kviz je tek počeo. Nemaš ima sreće u ovo, ali ima... Pa. Da, okej. Okay. Ok. Jaco. Koja zadrugarka je uhvatila Kristinu Spalević i Kristijana Golubovića na gomili i šokirala se prizorom? Miljana. E, to je tačno odgovor. Ja vidiš, u stvari, Katarini postavljamo pogrešna pitanja. Da. Ona da pravi odgovore. Ona zna odgovore. To ti ono, nema... Da. Ali nisu to ta pitanja kraja. To je to. Samo smo trebali vi da krenete prvi i ona bi rekla dva puta Miljana da. I dva puta bi bilo tačno, to je to. Mi bi sad bili u zaustatku. Ne bi bilo 5-1. Katarina, ozbilji se, jer ništa idemo na triviju. Idemo na triviju, možda tu budeš imala više sreće. Vidi ovo, kralj. Gle. We'll be right back.
se nalazimo evo tu blizu rijeke, nedaleko i vilini konjići lete ovuda. Dođi panda, jesi normalan? Ništa, mi smo sad na trenutku kada je trivija i pitamo vas pitanje iz svih realitija do sad. Ukoliko ste pratili i dobro se sjećate, to ćete sve znati. Ok, šta si, zašto? Zbog čega? Neka buda. Ajmo, šta je trivija? Ajmo trivija, ko ide prvi? Candy! A ne, ovo panda radi jer su njega kad je bio mlađi zvali Pez. Da. Da, kad se god napije... Vazda je bilo... Da. Bolje su kikice, vidiš, nekom se kikice sviđaju. Matore, niko. Da. Kikice ti bolje, to je Candy. Tako je. Nemoj mu to govoriti. Po bod za dame. Tako ga nalože i ove šminkirnice i on uđe u emisiju s kikicama, ja moram posle da... Nemoj. Ajmo na triviju. Nemamo vremena. Kreni. Mi smo sad, da. Come on, man. Koje je pravo ime učesnika Farme 2 poznatije kao Djus? Naš kolega. Jujice. Ivan Ivanović. Jesi ti neki lepi Mića, brate? Ivan Ivanović. Ali, tačan odgovor. Da. Idemo dalje. Zatrokirala sam. Okej, sve u redu, kao Jugo. Katarina, na kojoj farmi je učestvovala pobednica Eurovizije Marija Šerifović? Inače, na današnji dan je pobedila na Euroviziji. Jučeraš. Pa posle da. Imali smo top sliku. Jel, dvojk? Molim, farma? Dva? Da, tačan odgovor. A je. Ne Keskandžika, Marija Šerifović. Jaco! Keskandžika. Koji učesnik farme je bio bubnjar čuvene rock grupe EKV? Firči. Ovaj krug sam... Tačno. Firči. Tačno odgovor. Samo da znaš, Candy, ja vas jako slabo čujem. Ništa ni ne govorimo. Dobro je da čuješ misli. Ja u sebi odgovaram. Da čuješ misli, pandine, to bi baš bilo... Pričaju Kenanovim jezikom. Tako je, boginjo. Kenanovim language-om. Pričamo najljepši jezik. Tako je, pa ja isto, Kenan, znaš ono što Kenan kaže? Ne, meni je milije ono. Pa, da. Vidi, ja ne mogu da se odlučim između toga i ovo kad je Kenan ono rekao, sećate se... A, to je... To je bilo... Neprevaziđeno, bre. To je bilo... Stilu. Ono što je bilo juče. Ono, znaš ono kad je... Tu sam ga ja zgotivio. Katarina, smiri se, udahni vazduh, popi čašu. Ne mogu, brate, gledam tobi vrištim. Čuti. Dobro da gledaš, oni vrištim. Tako i Candy malo pre. Idemo, štej! Gasi. Gasi, pobjedili smo, ajde, šta? Šta ćeš, šta da radi? Sad ćemo kao na mindfuck pitanje. Čovjek, da si umro. Moram, Katarina, izvini, moram da iskoristim prilikom pozdravim mog sina Pavla. Vambračno dete, moje najbolje lik na sve. Pitanje za tebe, Katarina. Odbini se, bre. Kako se... Ja opet Kenan. E, baš ga je uradio, brad. Slušaj ovo. Znači, slušam. Stani, bre, vrati ste. Kako se zove ulica u kojoj su smešteni kazino i noćni klub? Za malo odgovor da pročitam majke mi. Sve u cugu kao. Ajde. Pa kako se zove ulica? Ajde. Samo reci. Ova Candy je vam omiljena, ova zgrčim ti Milenka. Kako se zove? Pa, brate, ne. Nebitno, bolje da su. Jaco, ti. Ulica Porok. Ulica Porok, tačan odgovor. Jaj, brate. Ajmo dalje. E, ajmo na mindfuck pitanje, se ne zajebamo. Dva pitanje. Ajde, završi ovo, idemo, ne mogu više, majke. Nabroj makar dvije statue koje se nalaze u imaginarijumu. Kenan se ne računa. Kenan! Kaže, nabroj makar dvije statue koje se nalaze u zavrzu. Kenan se ne računa.
Bruno Mars. Znaš zašto? Znaš da je Kenan kip. Znači, ne, Kenan i Kenan. Au, Marta, nije mi dobro, znaš. Upali klimu na minus 4, kralj. Znači, ne mogu. E, dajte gospođi bodove, mislim da je tačno rekla. Jeste, to sam ja. Jeste, daj, pristao, stvarno, jeste rekla tako. Čekaj, daj još jedno pitanje, Katarina, ajde, molim te. Ja sam odgovorila. Jeste, jeste, imaju bodovi, se upisuju. Imaš dva poena, ti nemoj da brineš jaco ništa, nego čekaj, da čujemo ovo. Kome takmičari mogu da se ispovedaju i otkriju svoje tajne i tajne svojih prijatelja za uzvrat dobiju određenu nagradu? Djedovice mi računa! I Djedovice! Ne! Ne! Jaco! Mića i Djedovice! Da li ti Jaco znaš? Pa ne računaju se oni! Pa kad... Pa Kenan je to. Jaco, pa to je to. Jaco, pobedila si večeras. Jo, Bože. Znači, Pandu, mora mi ne dosadiš ovo, da ti mi pokrašno pitanja. Tako je, daj svi da pričamo u isto vreme. Tako je. Normalno. Svi. Evo, dobro je, brate, veruj mi, gledaj ovo. Dan bez smeha, kažu da je protraćen dan. Ja se iskreno nasmijem ovdje jedno 3-4 puta večeras. 5, 6, 7, 8, 19. Vidjet ćemo koliko će biti smešno sutra kad se pročuje vest, Kendi. Pa čuj sutra, a juče? Zar se i za juče zna? Ti rekao neka istorija, materi. Dobro. Stisnu me pokrišno. Devojke, volimo vas, hvala vam, divne ste. Pozdrav, uživaj, čujemo dajte se. Malo vremena. Jaco, čujemo sutra, Katarina, čujemo sutra, imamo neki to, ono, znaš. Ok, hvala. Jeste. Sve najbolje. Veliki pozdrav, Marku i vama dvojici. Sve najbolje, čao, čao. Ćao. Sreća, Bajram, ko slavi. Eto, malo se nasmesmo. Mare, kako si, brate? Dobro. Si lepo probao? Jes. Šta ćeš, lagana je Ne, onako, ne možda veruješ. Lagana, kada moraš da budeš koncentrisan... Jesi ti brzo prošlo 3 sata? Ma i... I ma, jest. I sad ulazi u četvrti. Tu se stvar lomi, bre. Tu se stvar, tu počinje da ga lomi. Dobro, Mare, mnogo ti hvala, brate, što si bio naš gost. Rekao si nam recimo svašta, dao si nam određene hintove. Smernice, da, i hintove ka nekim stvarima. Nadam se da su ljudi pomno pratili, da su uspjeli da ukače to što si ti rekao. Jednu stvar, evo, malo pre, ja ne znam, jesmo mi komentarisali Jovanu Misicu. Da li si ti komentarisao Jovanu Misicu? Prvo ti kažem, više se i ne sveća. Ona je moj favorit i Kendijev, mi je smatramo kao nekim favoritom. E pa jesmo joj komentarisali kada je rekla ona gospođa u Dansku da je čeka blistava karijera. Da, nego da li si ti izneo svoje mišljenje kako ti nju, da li misliš da ona tu nešto, kako ti ona dela? Moje lično mišljenje je da je Jovana jako dobro shvatila reality i da je jedan od potencijalnih reality igrača koje ćemo mi gledati dugo, dugo dok se to lice ne istroši. Aha. Dobro, eto, rekao mi je čovjek opet onako... Sebe koje vas dvojica ne budete producenti, pa u sljedećoj sezoni ne bude sedela ovde, ali taj osmeh koji vidim na svom licu mi je sumnjiv. Ma, lagano sam. Mislim, znam ono upoznavanje u backstage-u kad je počinjela zadruga, četiri, tako da ništa se ne cikiraju. Čovjeka! A što crveniš? A što crveniš? Ja se opustim, mom se željka... A što crveniš? Vadi nas iz ovih, čupaj nas, bre. E tako, razvlačenje sutra od 7 do 10, top priča, poslali smo Ivu u Zagreb, sutra pravimo oproštenu žurku. Iva, lepo se provedi, uživaj ceo fazon, danas je Iva revakcinisala, sutra se Ceca revakciniše. Ima nešto u tome, pričat ćemo sutra. Mare, hvala ti, bit ćeš nam gost, sigurno još koji put, bilo je top. E, sad mi je jasno što si popio ovaj Kia sok. Ja ne mogu ovog lika, molim. Daj, gasi svetla ovdje. Ovo u montažu. Mislim, ovo je loše zvučalo, nemoj gasiti svetla. Samo prebaci na pesmu. Na pesmu idemo. Mrtite šta? Postoji negde, da treba zvrlo teče. Tamo gde niko ne sme. Saze kroz stvara lepe, univerzum ne zna koje on mi. Saznati neće.